Kako ste u karijeri podnosili i podnosite to čekanje koje se vezuje za glumce? Dakle, i to biranje, puno ste režirali, producirali predstave takođe, ali hajde da se vratimo unazad, dakle, ti momenti čekanja, jer neki mladi glumci danas čekaju i veruju u glumu. Pa znate šta, strpljenje je jako važan faktor u našem poslu. Apropo čekanja, mi smo večito na tom čuvenom čeviluku i čekaš da te neko pozove, retko kad si u situaciji da ti možeš sam nešto da smisliš, mada ja kad god nemam šta da radim, znači kad sam na tom čeviluku, ja sam smislim nešto sebi da odradim, jer jednostavno takav sam tip, ne mogu da sedim besposlen i često koristim jednu rečenicu koju ne znam ko je rekao, neko pametniji od mene, ja ga zato citiram, to je najgori umor od nerada. E pa ja sam tipičan primjer čovjeka kojeg nerad zna strašno da umori. I onda možda i preterujem sa radom i možda sam malo ili možda malo više nesrećniji od ostalih kolega kada ne radim, ali mislim da jedino kada baš onako možda i preterujem sa radom, jedino tad funkcionišem u svakom pogledu, u svim sferama života, i normalno i dobro.